posle je više energije, više želje i više snage onda kad se meč odlučio. Tako je, ovo se sam izgledao, mi smo morali da povedimo jer posle imamo dve utakmice na stranu i idemo u Subotici i u Beogradu, to su jako teške utakmice za nas i ovo smo morali da povedimo. U početku je bilo, evo to i sa Darkom sam malo pre razgovarao, u početku ste nekako ušli u meč bojažljivo. Kako je meč odmicao, Radnički bio sve bolji i bolji i na kraju pokazao da je bio bolji. Pa tako je, trebalo nam malo vremena da uđemo u meč, ali posle kad smo stvorili jednu, dve šanse, onda smo vidjeli da možemo i posle došli i gol. Sve čestitke, da li su ova tri boda odlučujuće ili ne, vidjet ćemo, ali biće zabeleženo da ste dobili Crvenu zvezdu više nego sigurno sa 3-1. Vama dvojici sve čestitke. Hvala. I vašim saigračima naravno. Hvala.